Pozdrav ljudi, ja moram Smuki 29, želim vam pokazati šta moj pas izvodi sa mojim jagnjetom. Izvinite što malo drmam, ali... Evo ga, vidite. Zakalio ga. Kao da se zaljubio u ovo jagnje, samo na njeg tako grli ga. A ovo je domaća publika. Mi sve ovdje gledaju, sve gledaju. Jagnje bježi, a sad ga moj pas ne može dohvatiti. Kad ga mogne dohvatiti, onda ćemo mi vratiti se ponovno u video. Sad još malo. Ćao. Htio sam vam reći da je sve gotovo, nisam mogao više izdržati. Čekajući, malo će ovako, pogledajte moje nebubne vedro. Ovo moja seka. Ovo je moja seka. Ovo je upravo je zalazak sunca. Sve je lijepo. Samo moja sestra ne sluša. Ti ne snimaš. Šta ti snimaš? Eto. Ti snimaš. Zbogom!